Dobro jutro, poštovani gledaoci, gledate Dnevnik RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić, da vidimo prvo vesti jutra. Samo 8 godina, a u biografiji više od 50 kompozicija. Andrej Stojanović. Ja mnogo volim da komponujem i ja imam skoro svaki dan inspiraciju. Ima samo 8 godina, a u biografiji više od 50 kompozicija. Andrej Stojanović očaruje svet svojim talentom. Umesto prvi razred, on je već savladao osnovnu i srednju muzičku školu i sada je na univerzitetskom programu Rimske Santa Cecilije. Iz Norveške, u kojoj živi sa porodicom, govori za RTS, a sa njim je razgovarala Anđela Savić. Trenutno komponuješ prvu simfoniju, pa šta je inspiracija za dela koja stvaraš kojima je oduševljen ceo svet? Zato što ja mnogo volim da komponujem i ja imam skoro svaki dan inspiraciju. Na međunarodnim takmičenjima zovu te Mali Mozart, pa kako doživljavaš to poređenje? Meni se ne sviđa da me zovu Mozart, zato što ja nisam ni Mozart, ni Beethoven. Ja se zovem Andrej Stojanović. Pretpostavljam da je ponos prvi osjećaj koji imate, pa kako vi reagujete na sve nagrade i uspehe koje Andrej ostvario širom sveta? Niko u porodici nije muzičar, ali kada su nam se obratili, da kažem, jako ozbiljni profesori i rekli nam da je on ozbiljan talenat i da shvata muziku i teoretske predmete i komponovanje kao odrasla osoba, gledali smo da sve prilagodimo njemu. Isto nas je baš prošle nedelje kontaktirala muzička škola koja je jako ozbiljna iz Londona, Jehudi Menjuhin, i ponudila se nam da nastavi tamo školovanje. Da. Tamo baš je jako teško da se uđe i oni uglavnom primaju instrumentaliste, ali rekli su da bi za Andreja napravili izuzetak. On je dobio prošle godine 6 nagrada na međunarodnim takmičenjima iz teoretskih predmeta, gde se takmičio sa decom iz srednje škole od drugog do četvrtog razreda. Osvojio je 5 prvih nagrada i jednu drugu.